Ну, да, давай, давайте, жопы. На время, да. Hvala vam puno. Evo da čujemo. Dobar dan. Često mene mi nisam postao da hvatim situaciju. Daj mu prvo, možete. Ne, ne, tamo poslije. Se vredi. Ovdje su kad je bilo obilježavanje i ove kolubarske, licerske. Kolubarske. I onda smo tu bili, i onda smo ulazili da vidimo sve to dole. Znači, to je crkve, znači, tu dole. Tu su, znači, kosti austrougarskih vojnika, i to hiljade i hiljade i srpskih vojnika. Sve što je bilo na ovom terenu. Svi koji su izginuli u toj bici su sahranjeni isto mjesto. Što je jedinstveni slučaj u svijetu, to nikad niko nije uradio i to pokazuje. Samo pokazuje veličinu srpskog naroda koji je poslije takvih svih zločina, pomača i tako dalje, sve te ljude sahranio, nije ostavio da im kosti trunu da bi se, to je nevjerojatno. I onda kad su 41. došli Nemci ponovo, oni su bili šokirani time što su... I nisu ništa dirali. Da, ništa nisu pitali. I poštovali. Yes. To je poštovanje. Pa da, je to... Imaju ti neki stvarno herojski neki potezi u našoj istoriji koji... Znači, ono kažeš, ponosan sam što sam deo, eto tako, jedno naravno koji tako nešto uspeo tada da uradi, to je nevjerojatno. Znači, svi smo se mi okupili koji nešto ćemo da promenimo. Znači, da... Čavo to je što je ceo dan. U našoj je juče bilo ceo dan. Pa ceo dan, sveti, bili smo, Ivane, stani s nama, šta ste stavili tamo? Da. Bili smo ono kao Đerica, tamo smo neke stvari radili, dosta radili, pa tu ima šta da se slika, znači. I neki ljudi organizovali nekoj kući, daš penzioneri. Pozdravljam vas, pozdravljam. I lepa priča, razumiješ, 20 ljudi došlo, lepo smo se ispričali, oni sami zvali da se vidimo. Takav Uđerica čud, čud. Ja kad sam otišao prvi put 2007. godine, majko, jedna osnovna škola, deca idu u tri smene. Znači, ne prije pone po pone, ima i među smena, ne mogu da stignu. Obdanište, baraka. Ambulanta, baraka, mi napravimo najveće obdanište gore, najveće. Ogroman dom zdravlja i gore klub za penzionere. Napravimo još jednu školu i asfaltiramo jedno 100 ulica, ja mislim si. Niko ništa pipo nije nikad. Je li bio problem? Dragane, je li bio problem kod asfaltiranja? Verovatno su oni kuće pošto se... To jest, ali mi smo se tu ugurali. To i ovi u Sredovic je problem. To ste niste snikali sa ženima. Jer kad se radi ovo, da ćemo svi pomalo... Da još pola metra, pola metra. Svako da ukrade pomalo. Čekam te da vas bišu. Da se rašali malo, da si dobar. Znate kako živo sam rekao emisiju, kod ovom kulače na jednog roče. I onaj počinje ovako, kaže, pokazuje onaj babić se razvio nešto, bio predsjednik. U skupštini. Neko se razveo u Srbiji, a nije Dragan Đilas. Ja kažem, dao si je normalno, rekao, pa kako si me tako najavio? Alo! Dobro, dobro, šalim, puno sreće i napred sam. Ja idem sad u Grocku, jedan dođe i kaže, ajde prvo u moju ulicu sad, kad budeš ponovo, pošto niko ništa nije uradio 4 godine od kad smo mi otišli, 5. Železnička, to se zapamtio. Železnička, ja. Železnička u Grodskoj, mislim, to je. Ali kaže, nema i železnička u Vrčinu, nemoj tu, nego ovu kod nas. Nemoj da pobrkaš. Pa do. Sve to ide lepo. Većamo svašta. Većamo suštine što kao što i ono, većamo svašta. To je onaj deo iza termove grane. Vidjet ćeš on brajko sa gledanjem. Oni nisam li da veruju. Ja došao i kaže, napravit ćemo vodovod. Oni kao, ma daj. Sve smo napravili, nema to. A u Kaluđerici smo tako asfaltirali, ima jedan doktor Obradovića sa VMA, on je živo spasio na mom prijatelju. On živi tamo. Znači sad su neke cevi, te nešto voda pukla negdje. Kaže, ovi majstori došli i kaže nam šta je bilo. Kaže, čovjek Đilas nije normalan, on je napravio ovaj asfalt, ima pola metra ispod, ne možemo da probijemo, razumiješ. E ja rekao, slušaj, sad to asfaltiram. Ko zna kad će sljedeći put? Napravi ga da traje 50 godina, čovječe, da ne moraš da misliš više o tom. Pa to isto kao sa PKB-om, mislim. Ti mene ubeđuješ da ne može PKB. Kako može Miškovićeva, Delta Agra, kako može Koletova, poljoprivredna firma, kako može... Svi mogu prave pare, samo mi ne možemo. A ne, evo. Ali dobro, danas čitam... Drugi je interes, nije sad pitanje da li može, ne može.
A u ono vreme kad si ti odbio da se proda PKB, ja sam razgovarao sa ljudima, svi su bili prezadovoljni, znam ljude koji radi. Bila je Bosna radi u nekoj pripremi, šta je znam, hrane, Zrnevlja, Lazarevčanko, da Vademi su prezadovoljni kako plata bila, pa prosječna plata 500, 14 godina nisu plaćeni porezi doprinosi bili na plati. Znaš kako, pošto je ministar njegov prijatelj, mi došli prvi put, gledaj vas, on i još jedan šef sindikata nezavisnost od ministra tamo bio. Sad oni nas gledaju, ja došli prvi put, oni kao ja kažem posle njegov, posle prijatelji, a ti gledaš, došli još jedni da kradu, svi se ređaju, ja njemu kažem, slušaj ovako, mi ćemo da krenemo da plaćamo poreze doprinose od prvog sljedećeg u mesu i plaćamo struju, pošto 10 godina nije plaćena struja. Ovaj direktor koga smo doveli nije ni iz jedne stranke, iz cijela ekipa nije iz stranke, niko nije ni iz jedne stranke, a ozbiljna ekipa menadžer. Oni kažu ima nas 2300, treba bude 2000 zaposlenih. Nikoga nećemo da otpustimo, daj da imamo dobrovoljno da li ljudi pred penzijom će doći. A mi ćemo to napraviti. On nas gledao, oni tamo, znaš, dumaju da li ćemo mi prevarimo, nećemo normalno šta. I kaže on, ajde važi. Rukujemo se mi, posle 3 mjeseca sve to završimo, radi. Meni čovjek kaže ovako, nemaš ti pojma, bre, šta si ti uradio da? Rekao, šta sam uradio? Kaže, ti si nama dao smisao, bre, života. Mi svako jutro idemo na posao, znamo da imamo posla, znamo da je plata redovna i dobra, 500 evra je bila prosječna plata, i znamo da će naša deca imati gde da se zaposle. E, to ti je ozbiljna firma koja je garancija da će nešto se razviti. I oni sad dođu i 25.000 hektara zemlje. Pa i Kolubara ovdje. Meni ćera naučio šta je bila državna firma i Kolubara. Stani, mogu da se... Mogu da se pitam prvo. Ja došao ovdje, Dudo, da posjetim ja kao Lazarevac i Kolubara. Ćeran postao direktor, ne bojiš, moj prijatelj. Ali nisam ga ja predložio, ja sam ga za EPS predlagao i ga. On došao, zatekao onih 50 miliona evra mašina koji su godine, 50 miliona evra su uplaćali najam mašina godine. I on je čovjek za godinu dana skinuo na 2 miliona evra. I kopa se veća količina rude nego idući. Znači da je 48 miliona evra, to smo pričali kad smo šetali. Svake godine neko uzima u džep i šteti oko ljubu. I pravi on prezentaciju. Tamo piše na prezentaciji, kaže, ulaganje 200 miliona evra u godini dana. Ja mislim, on pogrešio, treba piše 20. Ja čutim 15 ljudi, ja mogu pred njima da mu kažem. I ja njemu posle kažem, ne bojiš, bre, ti si pogrešio, bre, nije bre 200. Kaže, ne bre 200. Pola, kaže, iz naših sredstava, pola iz kredita Svetske banke, Evropske banke. Sve mi objasni, 110 miliona evra kupimo od Nemaca, one sisteme za vađenje rude, 90 miliona naša metalska industrija. Ti shvatiš da, ja shvatim tada da ne postoji ni jedna investicija u Srbiji koja je na nivou 90-100 miliona evra godišnje u Srbiji. Nema to. To ti je Kolubara, to je čudo. Ozbiljna menadžment da digne to, a ne ovo sad, da se kopa manje uglja nego u istoriji, nikad se ovako malo nije kopa. Sve po tome put od uga do Lajkovca uga, koji nije ni u rad pušten, već je po tome. Učitali se, verovatno. Je, sve se raspada. Zato što ispod asfalta je zemlja umjesto kamera. Ne samo presvukla, to ne može razumjeti. Pa drenaže nisu rade za 3 mjeseca. I drenaže, i podloga. Nema podloga, nema podloga. Oni pustiš asfalt po... Kad bi ljudi pravili prugu... Tako se često asfaltirao ovim prigradskim opštinama kad kupuju vas. Ne dođu, puste asfalt, razumiješ, i on stoji 6 mjeseci i ona zemlja počne da radi. Da, i samo... Samo da, da. To malo pred izbore i gotovo. Kako je? Ja sam dolazio prošli put s druge strane, sad se sve. Da, pa da. Da, ovo, što vam je. Evo i taj kuru dolazi u rajku. Pune su džepovi, a posle ćemo to kad kameru sklonimo.
Ovoj to, brate, stara, milioni, milijarde. Ali dobro, nešto da... Šta može? Čako može, može. Može. Četnički vojvoda. Ukaši mi, to je vaš nekadašnji najveći drugi u našem selu. Sad glasam ja. Ja stojim iza toga moga. Ja sam vas hranio iz hotel Kasira, kad ste imali... Da. Neka me pita, niče nije pića. Kada to? Da. Nije to trojko. Bolje vas našao, sve najbolje. E, Dudo, ovdje smo ti mi radili neke stvari, ljudi kažu kako je to izgledalo. Evo ga, bim što je ovdje. Da, da. Vim, Dudo je tu, evo. Evo, tu sam. Pa da vidite, tu je mesna zajednica koja broji oko 1200 stanovnika, imamo 820-30 birača. Do pre nekih, da ve kažemo, 6 godina mi nismo skoro imali adekvatnu ni putnu mrežu, ni vodovod. Bili smo žedni pored postojećeg izvorišta dok nije došao Dragan tu kod nas i dok nije shvatio situaciju u kakvoj smo bili, onda smo rešili da jednim prostim potezima, što je mati svi poteze, i da napravimo toliko da dovedemo deci vodu u Brajkovac, da ne bi više cisterne koje kakvu vodu doteravalo u školu, i to smo rešili. I od tad, od kad smo mi to zatvorili, odnosno došla je do smene naravno vlasti, do danas... Vi ste mi ipak suzirali u stvari. Nismo. Da nisam odnosno, da nismo ovo radio, možda bi bio još. Ali vi ste dobili ovdje. Da, ali da se uvatili zadnji voz, što je bilo bitno, makar vodovod. Ne, Duda, kažem, a ti nigde ništa nisi uradio. Ja kažem, valjda ti dokažem da ima jedno mesto da nešto je. Ovo izmišlja. Moro da je plako. Bilo je mračno selo, selo bez jedne, odnosno sad 11-12 samo uličnih sijalica. Radili smo nekih 760 rasvjetnih stubova i puno kilometra rasvjetnog puta. Ali ja sad ti dolazim Dom kulture koji... Zudovice, nikad nisam došao ovim putem, sad sam prvi put. Dom kulture koji je ličio na jedno veliko ruglo, sada je najlepše zdanje u opštini i šire, pošto putujem dosta kroz druge opštine, nigde nisam vidio lepši dom, da je to sređeniji. Lepo smo radili. Bravo. Zahvaljujući. Treba da nastavimo se. Da, praviti Đilasu, Draganu Đilasu, demokratskoj opoziciji. Gdje je Vojvoda nešto? Da kažem, ja sam bio 8 godina u Srpskoj radikalnoj stranci odbornik. Bio sam šef odborničke grupe i jedan od najvećih protivnika. Najveći protivnik, ali zlo koje je došlo. Znači, glasat ću ja. Prošli put sam glasao, nema ovog vašeg žutog Duje Ivkovića, ja sam uzeo njegov listić i glasao. Da mu dokažem, znači na prošljim izborima, tvrdim da ćete dobiti ovdje dobar broj glasova. Ovdje hoće sigurno. Sigurno, znači, ono što ste učinili, to je dosta toga. Znači, mi smo zaboravljeni. Predsjednik mesne zajednice, regularno izabran, pobedio naprednjake sa 100 glasova razlike. Više ga ne poznajem. Evo, tu stoji ko pored vas. Znači, više ga ne poznajem. Znači, napravit ćemo kampanju. Kako ne poznaju? Pa ne poznaju. Nema ništa, ne može da dobijem. Jedini regularno izabran u Vazirovsku. Tako i prestali su posle toga izbori. Prestalo. Ništa ne može da dobijem. Krenuo da zade, imali su biće pobjede i tako dalje. Mi ti to ste kao. I dobrodošli u Brajkovac. Ostavili ste malo traga, ali malo i prljavšće. Opravit ćemo. Da? Opravit ćemo. Gospodine Đilas, vidjet ćete. Rezultati, znate kako, kad se prevrne kutija, kako to kažu u regionu, onda ono, da vama pričamo bajke, hvala sve, znači, ne tvrdim, da vas ljudi koji će vas glasati vole, ali će vas glasati. Znači, tvrdim da će vas glasati, uradit ćemo sve. Možda nemoji hrabrosti da dođu ovdje. To je nadeći. Uradit ćemo sve što budemo mogli. Ko napreduje, ko se zapošljava ovdje, oni koji su klimoglavci, ja sam uvek bio protiv toga. Znate kako je sad u Lazarevcu? Tamo nama potpisuju ljudi. Ja kažem, Dudi, vidjet ćeš, bit će 90% penzionera.
I tako je bilo, ljudi se plaše, razumiješ, plaše se za posao, kogod radi u Kolubari, ne sme da reći da kaže. Leti na glavačku. Ne smije da priđe, a ja da je normalno. A ja si imao, ja sam. I vama, i u Lazarac, i bio sam, i kod predsjednika opštine, i prozivao sam ga za ovu vodu koju ste vi doveli do centra, on je odveo za Babinu reku asfalt. Ja kažem, ostalo je 300, ali Bijević, draga, dok je bio, znači pre, ja SPS, ja sam mu rekao, ostavili ste 300 krava žedno, ali ste tamo besplatno, ono, metlate. Što se tiče vašeg, stoji da ste uradili dosta asfalt u Brajkovcu i ovu vodu koju ste doveli do centra. Trebali ste da je razvedete, da završite posao, ali slušaj, što se tiče ovog doma, borio sam se, socijalisti bili kupili Srem i onda je stajao nekoliko godina i došla je Ljilja Zdravković, vaš kadar i tender je bio, evo sad ja sam bio Dobrica u Savjetnoj zajednici, ja sam se borio da podignemo bar taj Crep. Ali dobro, na tenderu je bilo 1.600.000. Izašao je na 3.200.000. Jel mnogo? Mnogo. Znači, šta je bilo tu? Prljavo. 2010. Vaši ljudi donesu u mesnoj zajednici program i da asfaltiraju mojih 500 metara asfalt. I šta biva? Ja čekam 2016. Ceo savjet mesne zajednice, borim se protiv njih koji nisu doneli program. I oni su došli i usprotivili se, neće na tu stranu, nego hoće na drugu stranu. A program, u programu stoji 2010. znači da se uradi taj zokal. 2010. jesu, nisu 2016. Ne, ali on je došao zahvaljujući ovom. Tebi, zahvaljujući tebi je on došao na vlast. Pokrađeni izbori u Brajkovcu, kaži čovjek dobre, šta se stidiš? Dva put pobeđam ubedljivo ovde, ali... Ali džabe! Ne daju mi ništa. Metlaju, kao i svi u Brajkovcu. Šabac je napravio dobru varijantu, moram da prijeti, to sam vidio u Šabcu. Oni su napravili, kao počeli su sa projektom početnim i sad se to već razvilo. Da sve pare koje se skupaju od onih poreza vamo tamo, u jednom mestu se vrate to mesto. I ljudi su počeli, prvo se mi je bilo smešno, prvo niko nije verovao, to sam vidio. Međutim, onda u sledeće godine već imamo više para i svi imaju pravo da glasaju šta će da se izabere, ali da predlažu ima pravo oni koji su platili taj neki porez. I oni sad već su došli do nekih miliona nešto evra za Šabac, za sva seoske delove da izjedi. Ljudi onda glasuju, negde su recimo kupili neku vagu za merenje nekih onih voća, povrća, negde plaćaju lekara da im dolazi tri put nedeljno. Ali su se ljudi malo aktivirali, oni su, pa tako sam ja i došao ovde, što su me zvali, ajde, i onda smo došli. Ali uvek imaš nešto, slažem se, žao mi je što, eto, nisam znao to za 2010. za taj deo još. Ima ljudi koji poštuju što ste bili. No dobro, uvek ima još nešto, znaš. Evo čovjek lepo kaže, obećali su 2010 još 500 metara, nikad ga nisu napravili. Ne, što nisu to je Lučić bio kriv za to. A dobro, neko je kriv. Neko je od vaših krivi. I šta sam ja morao? Ja sam morao sad na predsjedničkim izborima za ti 500 metara da glasam. Postojeći vlad. E su napravili? Jes! Jolete mi, nije mi krivo! Ja ću ne priznajem. Tri tone mi je skinu, da sam bol. Znači, suština je samo kako da postavimo sistem i zato je korisno što mi danas ovde pričamo. Proće izbori, mislim, bit će. Kako da napraviš sistem? Sad neko kojeg načini govori. I on odvoji neki budžet za svako selo, za svaki deo. Kako onda zna šta je tu? Jedino tako što vi onda kroz mesnu zajednicu da se tri predloga, razumeš, on je predlog koji dobije najveći broj glasova, taj se radi. I nema ljutnje. Kakva ljutnje? Nema ljutnje. A kad je poslednji put bila saobraćajna kontrola? Ne, ovde. Slušaj, ja sam prozvao policiju poradi krađe i verujte, ostavio sam, ja sam pečatiran u Brajkovcu kao jedini koji je imao hrabrosti da ih prozove
I oni su poslali jednog inspektora, šta će biti sa tim krađama? Šta će biti sa krađama? Evo ih sad kontrolišu ga. Da, sad vraćaju narod. Ne, ovaj... Pazi, to je kontraefekat. Znači, glupo je sad na neki način. Tovare kamioni odu. Sto glasa. Dolazi kamioni u kamioni. Zato nema vode, ima policije. Da, ja to volim. Sve najbolje.